Ministar spoljnih poslova Republike Srbije Marko Đurić apelovao je na mreži X na sve članice Ujedinjenih nacija da se suprotstave usvajanju rezolucije o takozvanom genocidu u Srebrenici. Republika Srbija najhitnije apeluje da sve države članice Ujedinjenih nacija da se oštro suprotstave usvajanju nacrta rezolucije Međunarodni dan razmišljanja i sećanja na genocid u Srebrenici 1995. godine, naveo je Đurić na društvenoj mreži X.